Čarobna fotelja. Noć se polako spuštala nad gradom. Svetla u ulici u kojoj je živeo Ivan palila su se jedno za drugim kao milion zvezda. U njegovom domu ukućani su se spremali za spavanje, ispraćajući još jedan radni dan. Ivan bezvoljno uđe u svoju sobu da još jednom pre spavanja pogleda kroz prozor. Kako je noću nebo divno! Sve ove zvezde, velike i male, izgledaju kao bezbroj staklića koji svetle. Kad bih mogao da ih vidim izbliza! Uzdahnu Ivan i zatvori oči, iskreno želeći da dodirne neku od njih. Šta se dešava? Uznemireno prošaputa dečak. Ne boj se, nasmeja se fotelja u kojoj je udobno sedeo. Ja ispunjavam tvoju želju i vodim te na čarobno putovanje kroz svemir. Hej, ovo je super! Letimo! Vidi, moja kuća liči na šibicu! Uzviknu Ivan uzbuđeno, a iza njega kuća je postajala sve manja i manja, sve dok nije sasvim nestala. Počinjemo naše putovanje kroz svemir, reče fotelja ozbiljnim glasom. Planeta na kojoj živiš i koju smo ostavili iza nas zove se... Kako se zove? Nestrpljivo upita Ivan. Zemlja, odgovori fotelja. Upamti ili bolje upiši u svoju svesku. Zemlja. Planeta na kojoj živimo zove se Zemlja i jedina je u našem sunčevom sistemu na kojoj znamo da postoji život. Ovo je mesec, nastavi fotelja. On osvetljava tvoje lice i čuva te dok spavaš. A da li mesec spava i odmara se dok je dan? Radoznalo upita Ivan. Ne, nasmeja se fotelja. Mesec svetli i danju, ali svetlo sunca je jača, pa izgleda kao da on spava. I upiši. Mesec. Mesec se okreće oko Zemlje, a zajedno sa njom oko Sunca. A sada pazi dobro, upozori ga fotelja. Sada ću ti pokazati nešto što nisi mogao da zamisliš ni u snu. Šta? Uzbuđeno upita Ivan. Ovo je naš sunčev sistem. U centru se nalazi Sunce, a oko njega kruže 9 planeta. Da počnemo redom. Prva i najbliža do Sunca je planeta Merkur. Slična je Mesecu i prošarana je kraterima. Druga planeta je Venera, čija je gravitacija veća od gravitacije Merkura. Evo je ponovo naša planeta, nastavi da objašnjava fotelja. A koja je ovo planeta? Veselo upita Ivan. Ovo je Mars, odgovori fotelja. A zašto je tako crvena? Da nije možda zaljubljena? Nasmeši se Ivan. Ne, crvena je zbog gvožđa u sastavu tla. Upiši. Mars. Planeta Mars je crvena zbog gvožđa koje sadrži u sebi i zbog crvenog praha u vazduhu. Wow, kako je velika ova planeta! Kako se zove? To je Jupiter, reče fotelja. Najveća planeta u sunčevom sistemu. Veća je oko 1000 puta od Zemlje. Zbog njenog sastava poznata je kao džin od gasa. Jupiter, najveća planeta u našem sunčevom sistemu. Sastavljena je od gasova.
Sljedeća planeta je najpoznatija zbog njenih prstenova i zove se Saturn. To je 6. planeta i jedna je od najlepših. Piši nešto i o njoj. Saturn sastavljen je od materijala lakših od vode, a prstenovi su od pravog leda i kamenja. 3 posljednje planete su Uran, Neptun i Pluton. A zašto su tako plave i modre? Da se nisu tukle ili su možda tužne? Upita Ivan. Nasmeja se fotelja. To je zbog njihovog sastava. Bogate su metalima, a ona na kraju, to je Pluton, najmanja planeta u svemiru. Uran, Neptun i Pluton su 3 posljednje planete u sunčevom sistemu. Vreme je da krenemo kući, reče fotelja. Za početak, to je sve što bi mogao da naučiš o sunčevom sistemu. Drži se čvrsto, naš povratak će biti uzbudljiv kroz polje od asteroida. Ne želim da se sudarim sa nekim od njih, reče Ivan. Ali upravo u tom trenutku nešto lupi jako i mali Ivan se nađe na podu svoje sobe, ne znajući šta se dešava. Mora da sam zaspao, prošeputa sanjivo. A možda to i nije bio samo san. Želeo bih znati da li smo stvarno putovali zajedno kroz svemir, reče gledajući prevrnutu fotelju. Ako je ipak bio san, želeo bih ponovo da ga sanjam. A ako sam stvarno putovao? Uzbuđen od onoga što mu se dogodilo, nije mogao da zaspi dugo u noć i gledajući kroz prozor, razmišljao je i nadao se da mu ovo putovanje neće biti posljednje. On je želeo da nauči toliko stvari o svemiru, da posjeti puno planeta, da upiše još puno toga u svoju svesku. Ko zna, možda će mu se želja ostvariti.